Kuršumlija se nalazi na krajnjem jugu Srbije. Prepoznatljiva je po tome što ima tri banje, tri reke, bogato kulturno-istorijsko nasleđe, prirodni fenomen Đavolju varoš, dve srednje škole i dve osnovne škole. Opština Kuršumlija poslednjih par godina aktivno radi na poboljšavanju te statistike i želi da svim našim srednjoškolcima i našim najmlađim sugrađanima obezbedi bolje uslove kako bi se nakon završetka škole vratili u svoje mesto, tu osnovali porodice, zaposlili i nastavili da žive, jer kažu da je u rodnom kraju najlepše. Evo nas u Kuršumliji i u Kuršumlijsko-Podujevskoj gimnaziji. Ponos ove škole su učenici koji se takmiče iz raznih oblasti i postižu zapažene rezultate. To su osvojene nagrade iz hemije na republičkom takmičenju, zatim projekat na manifestaciji Nauka nije bauk, takmičenje srpskog jezika na Filozofskom fakultetu u Nišu, zatim takmičenje u tekvondu, razmene učenika i mnoge druge aktivnosti. Pa da pogledamo emisiju. Naša gimnazija je osnovana 1921. godine sa prirodno-matematičkim i društveno-jezičkim smerom. Nekada zvala se Radoš Jovanović Selje. Naša gimnazija broji 288 učenika, raspoređena ih u 15 odeljenja. Evo, izvolite, pođite sa nama. Septembra 2018. godine došlo je do spajanja gimnazije iz Kuršumlije i gimnazije iz Podujeva, pri čemu naša današnja škola nosi naziv Kuršumlijsko-Podujevska gimnazija. Učenici gimnazije stiču široka znanja koje im omogućavaju da upišu bilo koji fakultet koji se nalazi na listi fakulteta u Srbiji. Imamo tri smera, opšti tip, društveno-jezički i prirodno-matematički. Postižemo dobre rezultate, čime možemo i da se pohvalimo. U prvom redu smo takmičari na republičkim takmičenjima, zatim takmičari na okružnim takmičenjima i kao opštinskim takmičenjima. Naša škola je prošle godine učestvovala na festivalu Sajmu nauke, Nauk nije bauk u Nišu, na Elektronskom fakultetu, gde smo imali postavku hemijski barmeni, gde smo demonstrirali ljudima i deci razne eksperimente i bili smo jedni od posećenih štandova. Ono što bih htela da kažem, da smo mi škola sa malim brojem učenika, ali da smo ipak ponosni na svaki uspeh i svako postignuće našeg učenika. Rekla bih nešto učenicima koji su ostavili tragove u našim klupama i posebno bih spomenula učenika Luku Vasića koji je osvojio drugo mesto na republičkom takmičenju iz hemije koje je održano u Beogradu i time je stekao pravo da se upiše na fakultet bez polaganja prijemnog ispita. U ovoj školi sam na stručnoj praksi za hemiju. Inače sam bila učenik ove škole i uvek sa dozom ponosa pričam o tome jer mi je ova škola pružila široka znanja i jednu fantastičnu podlogu za dalje školovanje. Isto tako bih rekla da mi je drago da sam ponovo deo ovog divnog kolektiva. Moji učenici su veoma zadovoljni onim što se radi na časovima informatike, pogotovo što su informacione tehnologije danas veoma zastupljene. Mnogi đaci upisuju tehničke fakultete, upisuju fakultete organizacionih nauka i vrlo često budu među najboljim studentima u svojoj generaciji. Ono što je meni jako bitno jeste da mnogi naši učenici danas rade u IT sektoru, kako u stranim, tako i u domaćim kompanijama. Upisao sam gimnaziju, je veoma interesantna i interesantni su časovi. Na informatici učimo o programiranju, što je veoma bitno za budućnost.
Na časovima svi se zajedno družimo, učimo da programiramo, upisat ćemo uglavnom neke možda tehničke prirodne nauke gde ćemo da imamo to programiranje koje nam je vrlo bitno u daljem životu. Bila sam oduševljena prošle godine kada sam pohađala seminare u Petnici, zato što pre svega njihov sistem rada je drugačiji nego u školi. Radili smo eksperimente i bilo je stvarno oduševljavajuće i prelepo iskustvo za mene. Stvarno sam bila impresionirana njihovim radom i njihovim pristupom nauci. Ove godine radim projekat na fizici koji se tiče fotoakustične spektroskopije. Bila sam na zimskom i prolećnom seminaru. Ja sam u Petnici bila na seminaru biomedicine. Petnica je na mene ostavila jako pozitivan utisak. Pružila mi je neverovatno znanje i sledeće godine ću da se prijavim. U gimnaziji se dosta posvećuje pažnje razvoju, afinitetu dece prema različitim naukama. Što se konkretno fizike tiče, ja sam zadovoljna. Deca su jako znatiželjna. Ima dece koja učestvuju na takmičenjima, koja su aktivna u drugim oblicima interesovanja vezano za fiziku. Bio sam na takmičenju iz fizike, na opštinskom sam osvojio drugo mesto, kasnije na okružnom sam osvojio prvo mesto, plasirao sam se na republičko takmičenje koje je bilo u Subotici, u Politehničkoj školi. Pa to je bilo jedno lepo novo iskustvo, upoznao sam taj grad, organizatori su lepo osmislili ceo obilazak grada i smeštaj je bio savršen. Učestvovao sam na takmičenju iz fizike, na opštinskom takmičenju sam osvojio prvo mesto, a na okružnom drugo mesto. Jako me zanimaju eksperimenti i zadaci, fizika je jako zanimljiva nauka u kojoj stalno saznajemo nove stvari i nikad ne možemo da izučimo sve prirodne pojave do kraja. Uvek postoji nešto novo što moramo još da ispitamo. U srednjoj školi likovna kultura se razlikuje od osnovne škole. Mi tu imamo mnogo više časova teorijske nastave. Bavimo se istorijom likovne kulture i nešto malo imaju deca prostora za nekakve svoje slobodne radove. U okviru likovne sekcije koja postoji u školi, oni imaju mnogo više mogućnosti da se samostalno likovno izraze. Volim slobodne teme jer tada mogu da crtam ono čime želim da se bavim u budućnosti. Želio bih da budem vojnik. I te teme su mi pogotovo zanimljive jer kroz njih lakše se ubacim u tu svoju budućnost koju ću kroz godinu dana kad završim srednju školu da ostvarim. Murali u hodnicima škole su produkt zajedničkog rada sa decom iz likovne sekcije. Oni su imali nekakve svoje ideje i predloge, uradili smo idejne skice, pa smo na osnovu tih idejnih skica radili te murale. Da bismo malo školu osvežili i da bi taj prostor u kome deca provode možda najviše vremena mimo škole na neki način oplemenili. Čije je ono de, devojče Đurđele, Đurđe momo, Đurđele, hej vodo, voj vodo. Bivši sam đak ove škole, trenutno studiram biologiju u Beogradu. 2017. godine sam imala priliku da učestvujem na konferenciji mladih u Nepalu i tamo sam predstavila svoju kulturu i imala priliku da otvorim celu konferenciju sa jednom našom izvornom pesmom. Učenici koji idu u našu školu su, ajde da kažem, najbolja deca iz jedne sredine, pošto je to jedina gimnazija. To su učenici koji su već opredeljenjem da upišu gimnaziju, opredeljeni da
studiraju, da nastave školovanje. Najveći broj naših učenika upisuje se u poslednje vreme na tehničke fakultete FON i druge fakultete koji su inače u trendu i uspešno završavaju sa visokim prosecima studiranja i vrlo često su veoma visoko rangirani na budžetu. Četvrti sam razred društveno-jezičkog smera. Pisat ću Fakultet organizacionih nauka, smer management, a svoje slobodno vreme provodim na razne načine. Idem na dramsku sekciju, na recitatorsku sekciju. I srce ću ti nacrtati. Da osetiš, da voliš i dušu da zaboli ako je vredelo i da odjekuje ako ostane prazna. Daću ti sećanja i nadanja i želju i nestrpljivost deteta. Umetnost i dizajn je jedan od četiri nova predmeta koje su ove školske godine uvedeni u školski program gimnazije. Ovaj predmet u našoj školi vode dva profesora i učenici su podeljeni u dve grupe. Učenici zajedno sa profesorima osmišljuju kako će izgledati svaki njihov naredni čas, što je prilično zanimljivo i kreativno kako za profesore, tako i za učenike. Jedina pozorišna predstava koja je u gradu održana jeste predstava koju su naši učenici koji ono kao gluma napravili, Arsenik i stare čipke. Veoma zanimljiva i tema. Sala je bila puna, danima su Kuršumlina, na primjer, pričalo o toj pozorišnoj predstavi. Samo tebi da potpiše i može da ide. I kuda on ide? U sanatorijum Srećna dolina. Svi jednokoga, glavno da prestane da trudi. Susedi se žale. Ma pustite sada trubu. Hteo bih da vam objasnim da je Teddy odgovoran za onih 13 leševa u podrumu. Ja sam član dramske sekcije Ono kao gluma, to je grupa koja radi u školi. Za sada postojimo već 3 godine, za to vreme smo uspeli da osvojimo na državnom takmičenju u Lebanu 3. mesto. Već nekoliko godina naša škola organizuje putovanje u Saint-Malo na festival glume Fat Leaf u Francuskoj. Prošle godine sam i ja išla sa svojih 5 prijatelja i glumili smo Kirijanju, to jest predstava se zove Kirijanja. Na festivalu je bilo preko 15 zemalja, od kojih je bila Turska, Poljska, Mađarska. Mi smo imali privilegiju, u stvari Novi Sad, i mi smo imali privilegiju da učestvujemo na tom festivalu iz Srbije. Bilo nam je jako interesantno. Bili smo podeljeni po grupama gde smo radili razne radionice smo imali, gde smo učestvovali u raznim aktivnostima. Imamo grupe koji uče francuski jezik kao početni i grupe koji ga uče kao produžni, koji su ga već ranije učili u osnovnim školama. Što se tiče francuskog jezika, naša deca idu već jedno 5 godina, učestvuju na festivalu Fat Leafu u Saint-Malo u Bretanji, koje je za njih veliko iskustvo i prilika da upoznaju kulturu Francuske i način življenja. Učenici naše gimnazije neguju kulturu čitanja i ta njihova posvećenost knjizi je rodila ljubav i prema pisanju, prema lepoj reči, kako pisanoj, tako i izgovorenoj. Naši učenici učestvuju u izradi školskog časopisa Argo Arta. Tradicija je duga, već 25 godina se objavljuje školski časopis Argo Artu s pomoć profesora informatike i profesora srpskog jezika. Učestvuju na mnogobrojnim takmičenjima koje su vezana za kazivanje lepe reči. Ove godine sam učestvovala na literarnom konkursu srpskog jezika i književnosti. Osvojila sam 3. nagradu povodom obeležavanja školske slave Svetog Save u Kuršumliji. Takođe sam osvojila posebnu nagradu za besedu, odnosno usmeno izlaganje svog dela.
Dva puta sam učestvovala na literalnom konkursu posvećenom Svetom Savi koji je organizovala Narodna biblioteka Kuršumlije i oba puta sam osvojila prvu nagradu, a učestvovala sam i na konkursu posvećenom Stefanu Nemanji i takođe sam osvojila prvu nagradu. Recitovanjem se bavimo od drugog razreda osnovne škole, kada sam i dostigla svoj najveći uspeh plasirajući se na republičko takmičenje te godine. Volim da recitujem, volim da glumim, volim poeziju i prozu, a najdraže pesme su mi pesme Ljubivoja Šumovića. Posebno mi je drago da imamo učenike koji su i za dodatni vid nastave, koji se bave takmičenjima i iz gramatike, odnosno srpskog jezika i jezičke kulture i iz književnosti, odnosno književne olimpijade. Gotovo svake godine imamo predstavnike na republičkom takmičenju. Predajem matematiku u ovoj gimnaziji. Deca su zainteresovana za predmet. Skoro svake godine imamo predstavnika na republičkom takmičenju. Ove godine je to Marković Aleksandar. Nadam se da će biti i veća zainteresovanost. Fino prate na času, trudimo se što više da uključujemo decu. Neki uvodni deo ja, kasnije mi sve oni rade redom. Ove školske godine učestvovao sam na takmičenju iz matematike. Na okružnom takmičenju osvojio sam drugo mesto i posle toga plasirao sam se na republičko takmičenje. Zadovoljan sam uspehom na takmičenju u ovoj godini. Učenica sam odeljenja 2.3 prirodno-matematičkog smera u gimnaziji. Volim časove matematike i smatram da nam profesorka pruža dobru osnovu za dalje školovanje i obrazovanje. Billy. What do you want from me? Why don't you run from me? What are you wondering? What do you know? Why aren't you scared of me? Why do you care for me? When we all fall asleep, where do we go? Come here. Kao đački parlament i kao školska organizacija, za sada uspevamo da organizujemo i da se mi pre svega organizujemo u svim poduhvatima, projektima koje želimo da time pomognemo školi, a i nama. Jedan od većih projekata jeste taj da smo prošle godine preko Fondacije Ana i Vlade Divac uspeli da obezbedimo donaciju koja nam je pomogla da opremimo kabinet biologije. Pošto sam bio deo Divac Fondacije, ponudila se mogućnost da realizujemo projekat koji bi pomogao našoj gimnaziji. Tako da sam napisao projekat o renovaciji biološkog kabineta koji do tada nije bio u funkciji zbog oštećenog poda i jednostavno kabinet je bio potpuno nefunkcionalan i uništen. Tako da uz saradnju sa direktorom i preko Divac Fondacije i opštine Kuršumlije uspeo sam da realizujem projekat koji je bio u vrednosti od 10.000 eura. Nastava biologije je sada dosta zanimljiva jer je kabinet opremljen, imamo dosta modela, slika, šema koje koristimo u nastavi. Deca su dosta zainteresovana za nastavu biologije, pogotovo sada kada ja obavljam ovde u kabinetu. Mene sada trenutno više interesuje biologija nego pre, zato što pre su se radile mnoge osnovne stvari. Već sam ih znao zato što me veoma interesovalo, a sad kad se nalazim u srednjoj školi, mnogo kompleksne stvari se rade. Stomatološka zdravstvena zaštita je dostupna deci svakodnevno, znači onde gde oni žive i rade, tako da brinemo o njihovom zdravlju. I veliki odziv dece, mi ih pozivamo preko saradnje sa profesorima na preventivne stomatološke preglede, zatim na sanaciju zuba kod dece gde je to potrebno. Hold up. Thank you.
Časove istorije pokušavamo da na različite načine približimo učenicima, različitim sredstvima, da imaju ovde ambijent koji ih onako asocira na prošlost, na prošle događaje. Pa iz istorije mi najinteresantniji deo savremena istorija, kad se radi prvi i drugi svetski rat, jer to je onako dosta detalja ima i to je nekako nama najbliže i to je nešto stavio najveći trag. Na časovima istorije pre svega imam podršku od svojih učenika i oni su mi glavna motivacija. Što se vidi na različitim takmičenjima gde imamo uvek predstavnike na obično i na republičkom nivou. Ove godine imam tu čast da sam prvi učenik iz Kuršumlije koji učestvuje na srednjoškolskoj razmeni učenika sa Amerikom. Veoma sam ponosna i srećna što ću upoznati svoju novu porodicu i tamo živeti 10 meseci. Putujem za 3 meseca i jedva čekam da vidim kako će izgledati moj novi život. Parfois je pense toi dans les voitures. Le pire c'est les voyages d'aventure. Une chanson fait revivre un souvenir. Les questions sans réponse, c'est le pire. Kuršumlija je malo mesto, nemamo puno mesta za izlazak, ali uvek kada imamo slobodnog vremena, nađemo se, izađemo, bavimo se sportom. Svi koji dođu iz okolnih gradova, mi ih lepo prihvatimo. Nedostaje nam, mogu reći, bioskop, neki dom kulture, nešto što bi na neki način edukovalo omladinu. Družimo se i zajedno izlazimo po kafićima, imamo par kafića u koje uglavnom izlazimo. Društvo je stvarno prelepo, ne mogu ništa drugo da kažem. Svako se lepo druži, nema nikakvih problema, samo mogu svih da pohvalim. Izlazimo svi zajedno petkom, to je najbolje što možemo jer ono te nekada petka mora se uči. Onda treniram od 5. razreda možda osnovne škole. Bili smo na raznim takmičenjima širom sveta. Najveći uspeh do sada mi je plasiranje na svetskom prvenstvu u Kanadi. Nastaviću dalje sa treniranjem i vežbanjem i nadam se još većim uspesima. Ja sam učenik gimnazije u Kuršumli i treniram taekwondo od 6. godine. Kroz sport i takmičenja prošli smo kroz mnogo država u Evropi i svetu. Osvojio sam više puta prvenstvo Srbije, jednom prvenstvu Balkana i 5. mesto na evropskom prvenstvu u Francuskoj. Mi u saradnji sa našim koordinatorom za sport Nikolom Ijanovićem gledamo da taj školski sport podignemo na viši nivo i zaista dosta uključujemo decu u sva takmičenja. Prošle godine momci iz gimnazije su učestvovali na republičkom takmičenju u Beogradu. Devojke su ovoj godine u odbojci osvojile 1. mesto na okružnom. Ostvarili smo neverovatan uspeh pored sportske gimnazije iz Beograda, izborili smo se i tako smo u našoj školi doneli veliki uspeh. U Kuršumli imamo tradicionalni kros na kojem učestvuju sve škole, osnovne i srednje. To je jedna veoma lepa i dobra manifestacija, a mi se trudimo da budemo što brojni na toj manifestaciji. Bila je ovo još jedna uspešna škola u Srbiji. Kažu da zadovoljstvo leži ne u otkrivanju istine, već u njenom traženju. A matematika je najviši oblik misli. Doviđenja. Što nosi dukat na čelo Đurđele, Đurđel momo, Đurđe, hej vodo. Đurđele, Đurđel momo, Đurđe.